Opština Inđija opredelila je 96 miliona dinara za finansiranje sportskih kolektiva, udruženja i za unapređenje sportske infrastrukture za ovu godinu. Zahvaljujući toj istorijskoj cifri, 45 klubova i udruženja moći će da funkcionišu bez ikakvih problema. Ovih dana zasedaće i komisija koja će odlučiti sa koliko sredstava će klubovi pojedinačno raspolagati u 2018. godini, a sve to na osnovu planova koje su ranije dostavili. Kada je reč o sportskoj infrastrukturi i Saveza sportova, najavljuju investiciju koja će biti jedinstvena u našem regionu. U pitanju je Akademija sporta koja bi sa radom trebala da počne 2020. godine. Objekat površine 800 kvadrata gradiće se upravo ovde u Inđijskim alejama, a prvi radovi trebali bi da počnu u martu ove godine. Za radove koji će se izvoditi ove godine lokalna samouprava opredelila je 15 miliona dinara. Akademija sporta nalazit će se nadomak atletske staze gde se tradicionalno 38 godina unazad održava kroz Srem. Sve je to predviđeno projektom gde treba da rade profesori, ljudi sa fakultetom, obrazovani. Znači, deci u uzrastu od 7 do 14 godina ne trebaju treneri, njima trebaju pedagozi. Mi smo to zamislili da to bude škola klasično, kad kažemo akademija sporta, u smislu da to bude baš bukvalno akademija, gde naša ciljna grupa neće biti da se neko ne nađe uvređen, ali dete sa Jarkovaca ili dete iz Čortanovaca. Naša ciljna grupa je da dođu iz okruženja, iz zemalja susednih, da dođu deca ili može čak šta više biti i Sasa, nikakav problem, i Slankanja, iz Krčedina, gde će dete jednostavno odatle izaći edukovano, govorit će engleski jezik, bavit će se sportom od 7. do 14. godine. Buduća Akademija sporta biće izgrađena po najvišim svetskim standardima. U okviru objekta nalazit će se 15 soba sa po 2 ležaja, restoran i slačionice.